Međuratno Smederevo bilo je mesto prosperiteta. Do tada trgovačka varošica upravo je ispisivala novo poglavlje u svom postojanju. Razvijala se u svim oblastima i postajala ponosni grad na Dunavu, koji je tada dobio obrise savremenog doba. Baš u takvom trenutku, a pre tačno 1 veka, počinje istorija smederevskog veslanja. Taj sasvim poseban i u Smederevu jedan od najtrofejnijih sportova, jedan od današnjih simbola grada, gazio je decenije i išao u korak sa svim što ga je okruživalo. Veslanje je delilo sudbinu Smedereva i čitavog naroda. Otuda ga nisu mimo išli problemi, nestašice, ratovi, sankcije, ali svaki taj pad probudio bi novu nadu i još veću snagu. I veslači su se iznova vraćali, jači, istrajniji i odlučniji. Smenjivale su se generacije na pobedničkim postoljima, donosile svoje želje i snove, osvajale medalje ili patile zbog toga što su im za malo izmakle iz ruku. Ali su revnosno nastavile da sklapaju beskrajni mozaik pehara kao potvrde uspeha i ono što je od metalnih odličja još važnije i vrednije, sklapali su čvrste veze za čitav život. Jer veslanje se započinje i nastavlja zbog ljubavi. Sve je počelo na Đurđevdan 1924. godine. Tada je osnovan Veslačko-plivački klub Smederevo. Da su znali šta su zapravo stvorili i kakvu će istoriju taj klub ispisati, pokretači bi bili neizmerno ponosni. 2 školska čamca, četverac i dvojec sa kormilarom, to je bilo na raspolaganju. 2 godine kasnije, klub dobija drveni hangar kao prostor za rad, na čijoj je lokaciji i današnji savremeni hangar. Skif, dvoje sa kormilarom i 2 četverca. Dolaze i prve pobede na takmičenjima. Među najistaknutijim veslačima bio je inženjer Josip Hajzer, prvi skifista i kasnije glavni trener Veslačkog kluba Smederevo. Na startu 3. decenije 20. veka klub već ima prvake Podunavlja. U nastavku slede i medalje sa prvenstava Srbije i Jugoslavije. 6 novih čamaca iz Berlina kupljeno je 1938. U Smederevo dolazi kompletan četverac sa kormilarom iz Šibenika i veslač iz Splita. Veslači iz Smederevskog kluba učestvovali su na šampionatu Evrope u Milanu. Ušli su u finale i bili 6. Od 1947. započinju uspesi na međunarodnim takmičenjima. 1948. našao se i veslač Smederevskog kluba Dragutin Petrovečki na olimpijskim igrama u Londonu. U 9. deceniji života Ilija Jovšić se i dalje rado priseća tih dana. Ja sam živeo u Vojvode Putnika poviše železničke radionice, odmah na bregu. Pa čim se spustiš niz breg, blizu je Zava. I kao dečak sam stalno bio na Jezavi, učio da plivam i naučio na Jezavi da veslam. U srednjoj školi došao je za nastavnika Vlada Aubricht. On je došao iz Osijeka i bio je trener u klubu. Vršio je propagandu i ja sam tu prihvatio da dođem u klub. To je negde 52. godina, 53. I tako smo počeli da veslamo kod Aubrichta. Međutim, on je u skoro vreme napustio klub, pa nas preuzeo da trenira Ljuba Pavlović. I prvu trku sam vozio u Sremskoj Mitrovici, u Gigu za mlade. Posle 1 meseca i po dana prešao sam, pošto sam vozio skul, da veslam u Dubl i drugu trku sam veslao u Subotici na Paliću. Tako da sam tu već bio dobro inficiran veslanjem. Jer kada mu uđe veslanje pod kožu, to se teško napušta. A veslanje nije lagan sport. Ja ga cenim da je ravan sa maratoncima i biciklistima. Posle toga ja ulazim u četverac sledeće godine sa Kolar Josipom, sa Ivanom Jermićem, sa Bracom Đorđevićem i ja u četverac sa kormilarom. Veslali smo prvenstvo Srbije u Zemunu i bili 6. od 6 čamaca. Međutim,
Ja sam bio malo onako eksplozivne naravi i dođemo do zaključka da nam je trener napravio grešku jer nam je stavio kormilara blizu 80 kilograma i mi nismo mogli da izvučemo tu težinu. Taj četverac koji smo veslali 59. dobija poziv iz reprezentacije da vozimo na Como, na jezeru Leko. I to je u septembru mesecu. Mi otišli tamo, međutim, mi smo prijavljeni kao stariji juniori. Međutim, kod Italijana nema to stariji mlađi. Oni nas gurnu u kategoriju saveznog razreda. A čamaca za njima, nema samo sudija da prati trku, nego to je 5-6 čamaca. Mi onako neiskusni u toj konkurenciji budemo među zadnjima i zadnji. Kad mi uveče na proslavi oni nam spremili poklon, jedan kamen s nekim orlom, težak, veliki, i kaže ovo je nagrada za mlađe juniore, za starije juniore. Mi to doneli u Smederevo, to je bila atrakcija. Stojalo tu u ishraninu prodavnicu preko puta crkve mesec dana i radili smo ja i Kolar ko instruktori, a ja sam već bio završio na difu trenersku. A u klub su uvek bili skoro svi direktori, pa su dolazili i generalni na sastanke uprave. I na jednom sastanku kaže, nude nam Nemci poklon, evo pogledajte kataloge, a mi Srbi ko Srbi, ajde vidimo kakav je poklon. Na kraju se poklanja mahagonijumska jahta, kao poklen za valjaonicu. I mi kažemo, poklanjali nam osmera, četvera. Mi onako kažemo, pa znaš šta, uzmemo šta je najkvalitnije i šta je najskuplje, pa se ta jahta proda. Za tu jahtu kupimo garnituru čamaca. I to su kvalitetni čamci iz Nemačke, Piršovi čamci. Znači, kupimo sve od skifa do smerca. To je prvi put, verovatno, u istoriji kluba da smo mi dobili kvalitetne čamce. Sticajem okolnosti dođe dobra generacija dečaka i krenu rezultati, jer ako nemate kvalitet, džabe čamci. Ja sam tu počeo da treniram više ekipa, ali najkvalitetniji čamac je bio Štrbac u skifu Radovan i četverac Kuzmanović, Đorđević, Paunović i Cvetkov. Ja sam sa tim četvercem bio prvak države, a da vam kažem nešto, prvak države u Srbiji sadašnjoj i u Jugoslaviji nije isto, jer konkurencija je daleko veća. Ja sam na Vlasini sa njima radio 3 treninga dnevno. I kad smo došli na Bled, na izbornu, a svetsko prvenstvo se veslalo u Austriji u Vilahu, mi smo tu na 500 metara bili brži 2 dužine u četvercu od ostalih čamaca. A Štrbac sa ovim partnerom je bio prvi na 1000 metara. Ja sam uvek bio zadovoljan na svakom svetskom prvenstvu kad uđe čamac bez prvih 6 u finale. Jer svet je veliki, ne možete vi da očekujete sve prvo mesto. Ja od svetskih prvenstava na kojima sam vodio veslače imam
Tampere u Finskoj, tu je bio dvojac četvrti i on četverac koji je bio u Moskvi u finalu šesti. I kao finale mog grada je moj odlazak na olimpijske igre u Moskvi. Bio sam puno snalažljiv. Recimo u Turskoj, oni Turci dali nama jedan čamac njihov jer nismo transportovali čamce. Kad naš veslač zavesla kao blizu kormilara, on udari u kormilara. Ja se nekako malo spanđu sa Bugarima, bratko mi je smo našinci i Bugari mi pozajme kvalitetan čamac. Tako da smo tu uzeli prvo mesto. Sad kad sam razgovarao na ovom otvaranju sa ovim mojim bivšim veslačima, ja kažem, bilo lepo, bilo lepo. Bili ste mladi, međutim, kaže mi Vlada Đorđević, bio si veliki i nama puno posvećen. Veslački sport vam je jedan. Jedino veslači ulaze kroz cilj leđima. Pa, šetajući pored Dunava, snimao sam aktivnosti i dobio sam želju da i ja to probam. I tako je bilo i na prvu sam se zaljubio i ostao sam veren klubu 8 godina, čak sam i počeo studiram veslanje na Fakultetu za fizičko vaspitanje. Jedan divan sport koji me je odmah opio i eto. Takmičenja su bile sastavni deo svega toga i veslači su bili prepoznatljivi u gradu jer smo bili jedan od najuspešnijih sportskih klubova u Smederevu. Mi smo baš bili pravi pioniri i jurili rezultate, usavršavali veslanje, širili drugarstvo, prijateljstvo iz tek sportske aktivnosti. I dok sam studirao, ja sam i dalje se takmičio i onda mi je savezni selektor tada, Jože Ropret, one Jugoslavije, ne predložio, nego bukvalno naredio da počnem da prekinem, da se aktivno bavim, da moram da počnem da radim kao trener. I onda sam kao Iliji Jovšiću bio pomoćni trener, a kasnije 79. krajem sam otišao u tada Jugoslovensku narodnu armiju, Mornaricu i prekinuo sam veslanje. Odabrati veslanje je prava stvar zato što je divan sport, razvićeš se i ojačat ćeš toliko i fizički i mentalno da ćeš moći bilo kojim drugim sportom kasnije da se baviš ako ukapiraš da to nije za tebe. Početka ne mogu baš tačno da se setim, ali mislim da je tu negde bio 7. ili 8. razred moje osnovne škole, a to je neka 1970. godine. I to je pokrenula moja školska drugarica iz odeljenja i uopšte sa kojim sam se družili. Meni je bilo krivo, ona ne provodi vreme sa mnom, nego ide na neki trening. I tako mi spomici i ja krenem da veslam. Ona napusti te sezone samo veslam, a ja ostanem 10 i kusur godina, valjda i više, ne znam sad tačno. U moje vreme je bilo strašno, jer je mene moj pokojni otac doveo da treniram tu folklor, jer je tu bilo folklor, a veslački klub odmah tu. A moj brat je došao, pošto je bio slabaša, da se razvija, da trenira to veslanje. I onda normalno mi se samo zamenili i tako. Pre nas su bile isto generacije dosta žena, ali jedno vreme ne. I onda smo mi, maltene, trener Jošić krenuo sa nama, tako da smo nas tri se zadržale dugo čak i odlične rezultate smo imale i na pripreme smo išli na Kopaonik zimske i tako. Meni lično je najupečatljivija regata u Osijeku gde je bio taj neki 6 meč gde smo osvojili prvo mesto i na kontu toga smo posle dobili majsku nagradu grada Smedereva. To je bilo 1974. godine, to se tako sećam.
i sad ostali. I sećam se jednog državnog prvenstva na Adi Ciganliji, gde smo mi bile juniorke u double schoolu, a starije veslačice iz Beograda, ona je završavala tu svoju karijeru i onda smo mi veslale seniorsku trku i one su nas kao pobedile za 800 tinki, su stigle prve, međutim u to vrijeme uopšte nije bilo fotofiniša. Da bi to stvarno bilo 800 tinki sekund. I ja nisam htjela da se popenjem na postolje, bilo mi je ovako krivo i to sam zapamtila. Tako da sam i odabrala kao da mi bude poziv. Međutim, završila sam višu trenersku, to je bilo prva trenerska na fakultetu za fizičko vaspitanje i Jože Roper, tadašnji savezni selektor koji nama bio selektor, je mene ubedio da upišem. I ja jesam upisala i završila, diplomirala. I tada sam bila jedina žena trener veslanja, a i sada verovatno u Srbiji, ali nažalost ne radim. Radila sam godinu, 2 dana i nekako, ne znam, nisam se našla u tome i ja, čini mi se ponovo, kada bih birala, ja bih birala veslanje kao sport, zato što to što smo mi imali to drugarstvo, prijateljstvo koje i dan danas, mi smo jedini klub koji svake godine do ove korone nesretne, mi smo održavali veslačke večeri. I to je taj neki duh koji ovaj klub stalno gaji. Ako to prestane, onda stvarno, ali mislim da to neće. To ide iz generacije u generaciju i stalno će se, mislim, još više gradi. Trebalo bi, eto. Jer baš su veslači po tome poznati. Dete sam veslačkog kluba. Tu sam proveo ceo svoj život i pre svega svoju mladost. Prvo kao veslač, posle kao član uprave kluba. Ja sam počeo 1971. da treniram kao pionir i 1976. smo već otišli na svetsko prvenstvo i ušli u reprezentaciju Jugoslavije. Bilo je ogromno uzbuđenje na klubu i tada bilo mnogo članova. Veslanje je bilo popularan sport u Smederevu, kao što i sada. Bilo nas je mnogo Smederevaca, tako da je to bilo jedno divno druženje. Prvi ozbiljan trener je bio Mile Poća, a posle njega trener koji nas je doveo do svetskog prvenstva i reprezentacije bivše Jugoslavije, Ilija Jošić. Mnogo druženja, mnogo divnih treninga, pamtim ta jutra na Dunavu, pamtim putovanja, pamtite druženja s drugim ljudima, pamtite tu radost. Tu radost nikad nisam osetio posle u životu, toliko veliku radost posle velikih uspeha. Pamtim mnogo stvari, ali taj trenutak je bio, to je polufinale svetskog prvenstva, kad smo zauzeli 3. mesto u Vilahu u Austriji 1976. godine. Bilo mnogo teška trka, uspeli smo da budemo 3. i da izborimo plasman u finale. To je bila tolika radost i onako iscrpljeni smo, stvarno bili presrećeni. Jedino što mogu da sad setim se da sam se ovde u decembru mesecu prevrnuo sa mojim drugarom Uzmanović Nebojšom u čamcu. Bilo je napolje negde oko 0 stepeni, a vode je bilo sigurno 7 stepeni. Isplivali smo kod tvrđave u trenerkama, natopljenim vodom i dotrčali ovde, ni kijevicu nismo dobili. Ja uvijek naglašavam da su veslači posebni ljudi, posebno kola. I da smo mi svi jedna velika porodica. A pogotovo na veslačkom klubu Smederevo, u veslačkom klubu Smederevo. Tu nema nikakve zavisti, nema nikakve ljubomore, svi se divno družimo i dan danas kad smo ovako odrasli stari ljudi, da ne kažem mnogo stari, i dalje smo prijatelji. Počeo sam da treniram u leto 71. godine, sa 12 godina. Nepunih, doveo me brat, pošto on bio stari veslač. On je 3 godine i već je bio aktivan veslač. U to vreme za taj uzrast su bili više kormilari. Ja sam imao malo više težinu, mislim duplu težinu, tako da me trener nije mogao ni da me stavi u kormilare, a i u veslače. Tako da sam tek sledeće godine, trener mi je našao neki čamac i tako sam počeo da veslam skif. Išao sam na 2 svetska prvenstva,
Prvo prvenstvo nismo prošli. Repesaža, u stvari učestvovao sam u Dublu School. Kombinacija Dublu School, Krstić iz Renjanine i ja. A te godine smo postali prvaci Balkana. Sledeće godine sam isto učestvovao u skifu. Bio sam prvak Srbije i na tom prvenstvu savezni trener i moj trener su se dogovorili da opet vesam kombinaciju i otišao sam u Tampere u Dublu Schoolu sa Nikolom iz Novog Sada i osvojili smo 4. mesto. Izgubili smo medalju za 200. Te godine sam bio opet drugi na Balkanu, u Dublu i prestao sam da veslam. Ja sam 77. godine celu zimu od januara preveslao na Dunavu, a tad su bile zime po -10. Da bi uspeo u veslanju, treba da veslaš. Mi smo prethodnih godina samo trčali, suvi trening i kad odemo na izbornu regatu, ovi s mora nas uvek pobeđivali, zato što su oni na moru uvek veslali. I mi ih posle na jesen stignemo po rezultatima. 1. maja na Bledu sam oborio reprezentativnu normu, 3 sekunde. Od naše generacije 59. su se odnos prema veslanju promenio i mi smo maltene to shvatili kao profesionalni odnos. Jer smo išli na 2 treninga bez nekog trenerskog nametanja. Sami smo trenirali i da bi postigli neki rezultat. Čovjek koji se bavio sportom može samo da oseti to takmičenje i draž, ali te pobede, celu godinu treniraš možda za 1 ili 2 regate koje ćeš da budeš pobednik. I to te stalno vuče da budeš najbolji. Ako nisi najbolji, onda to ništa ne znači da budeš prosječan. Veslanjem sam počeo da se bavim 73. godine. Nevezano za godine, bilo je bitno da su neke naše komšije, neki naši drugovi tada otišli na veslanje. I onda smo ja sam bio klinac u suštini, i mi smo po uzoru na njih došli na veslanje, gde smo stvarno osetili jednu finu atmosferu za naše ponašanje, za mnogo stvari u životu. Tako da smo veslanjem smo se teli da se bavimo zbog takozvanog druženja, zbog izlaska na vodu, jer Dunav je bio vrlo bitna za nas reka. Za Smederevce je uvek bio Dunav velika reka, tako da smo mi tako došli i tako smo se prikačili i tako smo i ostali tu. Imali smo jednog dobrog trenera, koji je bio Ilija Jovšić. To je bio jedan veliki entuzijast, jedan čovek koji se bavio decom i ljudima na veslačkom klubu, tako da je on njegovim načinom rada doprineo da mi dođemo do nekih osnovnih i dobrih rezultata u veslanju. Znači, mi smo se bavili amaterskim veslanjem. Za razliku od današnjeg ozbiljnog veslanja koje nije amatersko, mi smo se bavili pravim amaterskim veslanjem. Tada su bile puno regata. U staroj Jugoslaviji je bila toliko velika konkurencija da je jako teško bilo biti u finalu nekog takmičenja, a kamoli biti prvi, drugi i treći. Mi smo uspevali uz ogroman rad, uz ogromnu pomoć trenera, uz ogroman rad naš i svega, da dođemo do nivoa da budemo prvaci Jugoslavije, da budemo prvaci Srbije, da budemo reprezentativci. Mi smo dolazili u 5 ujutru na treninge i sve kompletno. Znači, bavili smo se veslanjem 2 puta dnevno i tako dalje. Nismo bili ni svesni da će veslanje da utiče na nas na jedan vrlo bitan način. Znači, ono je ostavilo ozbiljan utisak na nas, ne utisak kao utisak, nego da ćemo se u životu
imati ozbiljnu empatiju prema ljudima, da ćemo imati ozbiljno prijateljstvo između nas. Mi smo veslali četverac, u četvercu su bili, znači, Manojlović Popan, Jovanović Slobodan, Vladan Đorđević, to i ja, i Ivan Petronijević sa Kormilarom Đokovićem. Ekipa s kojom smo veslali, s kojom smo osvojili 8 mesta na prvenstvu sveta u Moskvi 79. s kojom smo osvojili 3. mesto na Balkanskom šampionatu i s kojom smo prethodno kao mlađi juniori u Brnu bili prvaci Evrope, ali to nije tada bilo tako, to takmičenje nije se tako zvalo tada, ali mi smo kao mlađi juniori pobedili ozbiljne ekipe DDR-a, Rusije. Ja sam ponosan što sam bio deo veslačkog kluba Smederevo i uticao na rezultate koji su doprineli ne poboljšanju, nego veslačkom klubu Smederevo kao uspešnom klubu neću da kažem u Srbiji, nego i u staroj Jugoslaviji i u Srbiji sada. Čak čuo sam da neki moji drugari dolaze na veslanje i onda sam sam došao, nije me doveo ni tata, ni mama, niko, sam sam došao, prijavio se ovde i tako je to krenulo tamo negde 74. godine, recimo imao sam 13 godina i tada je to krenulo i zaljubljivanje je krenulo polako. I onda je to toliko sraslo sa mnom da nisam mogao da odem. Nastavio sam. Veslanjem sam se bavio od 74. do 83. Tako, 10 godina, otprilike. Veslanje je moj životni uspeh. Naravno, tu sam našao mnogo prijatelja sa kojima sam i dan danas družim. Tu sam našao predivno zadovoljstvo pored Dunava. Celu mladu sam proveo pored Dunava ovde, tako da je to i nešto mnogo više nego samo veslanje. Ta atmosfera koja je tu vladala, to je nešto, jednostavno, ustajali smo ujutru u 5 sati jer su neki odlazili u školu od 7, tako nije mi bilo teško da ustanem u 5 sati, da treniram sat i po, onda ili odem u školu ili ostanem na treningu, pa popodne ponovo treniramo, tako da to je jedno kompletno druženje. Takmičenje je onako, mi smo imali ispred sebe jednu stariju generaciju u kojoj smo gledali onako dosta, u stvari oni su bili ti koji su nas vodili i mislima i treningom i mi smo njih imitirali, želeli da postignemo ono što su i oni postigli. Znači imali smo izražen sportski motiv da pobedimo, da budemo reprezentativci tadašnje Jugoslavije. Ja sam maštao o tome da prošetam gradom sa grbom Socijalističke federativne republike Jugoslavije. To mi je bio san i to mi se ostvarilo i drago mi je zbog toga. Jako sam ponosan što sam bio član kluba koji već 100 godina živi, eto. I što je jedan moj period života koji sam proveo ovde lepo. Englezi su toliko srećni što imaju nešto što traje 100 godina, mi to imamo ovde. Mislim, stvarno kažem da sam ponosan. Mislim da i građani grada Smedereva znaju za veslački klub, znaju za ljude koji su veslali i verovatno su i oni delom ponosni na to što su deo tradicije. Svaki trenutak koji smo proveli tu bi mogao da se ispriča i sve ono što se tada dešavalo ostalo mi je stvarno duboko u sećanju. Sve, kažem vam, i trke, i pobede, i druženja sa ostalim veslačima iz cele Jugoslavije i tako. Kad god se sada prisetim toga, imam nostalgična sećanja i ja sam se u daljem životu bavio i drugim sportovima, ali kada bi se opet rodio, opet bi trenirao veslanje. U tom periodu, kad smo mi trenirali, mislim da niko toliko nije radio kao mi. Sad, da li je to bila stvar... Mislim, dosta smo radili na improvizaciju. Naravno, nije to bilo nekog stručnog baš toliko u toj meri kadra koji bi nas ispratio u svemu tome, tako da, na primer, navešću vam, recimo, neke od primjera, kad smo išli na primjer, trčanje, pošto zimi se obično trči, mi, na primjer, pošli nas trener da trčimo, na primjer, do Petrijeva, a mi otrčimo do autoputa, mislim, to je duplo. Ili, recimo, pošli nas do Mosta, mi otrčimo do Kovina i tako dalje. Tako da imali smo tu neku motivaciju izuzetnu, na račun čega ne znam, ali verovatno je ta motivacija poticala od neke međusobne, ajde kažem, ne konkurencije, nego
neke međusobne želje da nešto uradimo više. Ti rezultati dolazili, naravno, pre svega na račun rada. Ja sada i s ove tačke mislim da u nekim periodima mi radimo više nego što smo, odnosno da smo radili više nego što se danas radi. Kolektiv koji se razvija na veslanju, mislim da je malo drugačiji zato što svi su svesni toga da je to zahtevan sport, razvija sve grupe mišića, težak je praktično, prosto da se izrazim, a i mislim da je to osnovni razlog, jer sama činjenica da neko se duže vreme u tim okolnostima bavi nekim sportom, mislim da ga kasnije razvija u dobrog čoveka. Osjećam se ponosno pre svega, a ponosno u smislu da ono koliko je od nas zavisilo i koliko smo mogli da pružimo, mi smo pružili bezrezervno. Danas se naravno svi razmišljaju o nekom materijalnom interesu kroz bavljanje sportom. Mi smo, na primjer, pre škole išli smo u gimnaziju, sva četvorica, stvari trojica, ja nišu tehničku. Mi smo ujutru stali u 4:30, od 5 trenirali do gimnazija, onda išli kući, u podne dolazili opet na trening, pa po treći trening smo obavljali uveč i tako dalje. Tako da, kažem, to što je od nas zavisilo, mi smo zaista maksimum neki tome posvetili. A u tom smislu mislim da smo mogli da budemo i primer nekima koji su dolazili posle nas da tako nešto... To je zaista u tom momentu bio onako izuzetak. Mislim, bilo je u tom periodu i dosta drugih ekipnih sporta u Smederevu koji su bili uspešni i gde su njihovi učesnici i dan danas ostali u toj istoriji sporta Smedereva zapamćeni. Međutim, mislim da smo mi kao klub opstali u kontinuitetu i do dana današnje sa tim nekim ozbiljnim rezultatima i to nešto znači. Znači, ako ste vi 40 godina maltene u kontinuitetu postižete dobre rezultate, to ni jedan od klubova. Maltene u Jugoslaviji nije uspeo. Ja sam otprilike svetski prvak po tome koliko blizu stanujem klubu u koji sam došao i bukvalno 200 metara odavde mi je stan u kome sam i rođen i živeo i tu sam najbliže negde bio i upućen na Dunav, na pecanje, plivanje i tako da je veslanje bilo neka prirodan odabir kad je sport u pitanju. I kad je veslanje u pitanju, prošao sam sve selekcije, odnosno sve ono što može da se, čime može čovjek da se bavi u tom takmičarskom delu veslanja, a to je i kormilarenje, veslanje u mlađim kategorijama, čak do juniorske i onda naravno to je negde i u to vreme za nas bio i limit, pošto posle toga već odlazak u Beograd na studije i to nas je sprečavao se dalje bavimo sportom ozbiljno. Tako da je tu negde i bio kraj te neke takmičarske karijere, ali vrlo brzo posle toga sam počeo i da se bavim trenerskim poslom, tako da nisam imao neku preveliku pauzu. Ali ono što je interesantno za neku generaciju, jednu, dve generacije pre naše i za našu generaciju, da u to vreme negde su počeli malo ozbiljniji rezultati i negde su generacija pre nas sa Paunovićem, Kuzmanovićem, Đorđevićem, Cvetkovim uspela da dođe do nekih reprezentativnih rezultata i nivoa i onda smo mi negde imali njih kao uzor, pa smo i mi pokušavali da dođemo do tog nekog nivoa. Najveće zasluge za to što sam počeo uopšte da se bavim trenerskim poslom ima Božidar Đorđević, čovjek koji je bio naš olimpijac i negde uzor nama mlađima kada smo počinjali da se bavimo veslanjem. Ja sam negde uz njegovu sugestiju i sa njegovim nekim idejama da bi u klubu trebalo nešto da se desi krupno i ozbiljno, pristao da krenem da radim sa mlađim kategorijama u početku. Klub je u tom trenutku imao jednu, onako da kažem, malo lošiju tendenciju, naravno to je logično, tako da smo mi došli u jednom trenutku kada je došlo do smene generacija u svakom pogledu i onda smo postavili, zajedno smo naravno pričali dugo, danima smo pričali o tome i onda smo postavili neke ciljeve i zamislili smo neku putanju kojom bi klub trebalo da se kreće u budućnosti
i onda smo naravno počeli da radimo. U to vreme su Slobodan Jovanović i Božidar Đorđević bili treneri. Ja sam došao kao, to je neka daleka 87. godina, i ja sam došao kao neko ko je trebalo da radi sa pionirima, sa početnicima, i tako je to krenulo. Ubrzo, posle tog nekog početnog entuzijazma, znači mi smo se vrlo brzo našli u situaciji da klub koji je tada već bio jedan objekat sagrađen 1935. godine na ovoj istoj lokaciji je već negde bio pri kraju i tražio jedno kompletno renoviranje. Čak se jedan deo krova hangara u kome su smešteni čamci krenuo da urušava. I onda smo mi zajedno sa rukovodstvom kluba koje je bila do tada, koje je vodilo klub i koje je nama pomagalo da mi krenemo u taj neki novi zamah, na čelu sa Dobrivojem Markovićem, Mikicom Vukašinovićem, Živadinom Miloševićem. To su ljudi koji su negde zajedno sa nama ovaj klub kompletno renovirali stari deo i sagradili ovaj novi koji je sada ovakav kakav je, sa hangarima, s plačionicama na spratu i sa teretanom, salom. Znači, to je sve urađeno u jednom prvom periodu, 3 godine, kada smo mi veliki deo godine proveli i pod šatorima se preslačeći po snegu. Čamci su bili smešteni ispod šatora. To je zaista bio jedan veoma težak period. U samom startu smo se sa tim negde suočili, a onda naravno tek kreću problemi koji su vezani za opštu situaciju u našem društvu. Znači, velika kriza, ratovi, to je zaista bilo ekstremno, ekstremno teško i mi smo se borili da čak smo sopstvene pare davali da bi se odlazilo na takmičenja. Kupovali smo čamce, vesla, isto, pozemljivali. Znači, veoma težak jedan period, ali smo negde imali zaista entuzijazam i volju i ono što je dobro, negde smo imali i dobre sportiste, znači dobre momke, kvalitetne, koji su nas negde motivisali da se borimo dalje. Svaka regata u inostranstvu je podrazumevala ogroman i kompleksan organizacioni deo, a to je kako prebaciti čamce pod sankcijama, kako prevesti sportiste, da li će da nas puste na granici, neće, godinama smo čekali, vize su uvedene, da li ćemo dobijemo vize, nećemo. I uz sve to mi smo imali i finansijski problem. Znači, to je nešto što stvarno ne znam kako bih opisao. Mi nismo od grada dobijali praktično ništa. Imali smo tu sreću da smo sagradivši naš objekat, dobili i neki prostor koji smo u tom periodu dali pod zakup ljudima i od tih sredstava plaćali sebi struju, grejanje, osnovno funkcionisanje i negde uspeli da skupimo novac da preživimo, da se taj takmičarski deo ne bi potpuno ugasio. A on ne da se nije ugasio, nego smo mi u tom periodu već počeli da pravimo ozbiljne rezultate. Prva generacija koja je već tamo 90. Bila na prvenstvu sveta juniorskom, istina u finalu juniorskog prvenstva sveta, što je veliki rezultat. To je bila već još uvijek velika Jugoslavija. To su sadašnji trener Aleksandar Smiljanić i sadašnji predsjednik kluba Miljan Popović, a kasnije već 96. godine mi smo osvojili prvu medalju na prvenstvu sveta. I to je u tom turbulentnom periodu zaista, ja tu medalju doživljavam kao jedan od svojih ličnih najvećih uspeha. Naravno, da ne govorim sad u rezultatskom smislu, nego o situaciji, o kompleksnosti u kojoj se to sve događalo i kako smo to uspjeli da radimo. Kasnije je došla 97. druga medalja na prvenstvu sveta, govorim naravno o juniorima. Krenuli su kasnije već i seniorski rezultati, a o tome ćemo možda malo kasnije, ali taj period do 2000. se završava jednim fenomenalnim rezultatom, a to je odlazak na olimpijske igre u Sidnu. Bilo je to, ja mislim, 87. godine. Imao sam kjer jednog koga sam šetao i tada je i Dejan Gustav došao na klub par godina pre toga. Vidio me dok sam jednostavno šetao kjera, bio sam mu interesantan. Pozvao me, rekao je da hoće da dođeš.
došao sam i tako jedno, spontano počeo. Nisam bio mnogo dugo aktivan. Do 92. godine, 5 godina sam bio aktivan veslač. To je bilo onda i ono vreme rata, sankcija. A i ja kao ja, to sam te kasnije naravno shvatio, nisam imao dovoljno kapaciteta da bih mogao da se bavim seniorskim veslanjem, nego jednostavno i to što sam postigao mislim da je rezultat zahvaljujući ovom klubu i sistemu koji je tada bio u nekom samom početku i gde sam možda Miljan Popović i ja bili među prvima koji su počeli u tom nekom novom sistemu da rade. Tako da naš rezultat je sigurno bio, to je moj, da ne pričam za druge, moj rezultat je sigurno bio sportski rezultat tog sistema, ne neki moj lični. Svako vreme nosi nešto svoje, ali ono što je sigurno i za moju generaciju i za generacije pre mene i za ove sada generacije koje su ovde u klubu, to je neko prijateljstvo i drugarstvo. Ja mogu da kažem samo kod mene da su svi moji, uglavnom moji kućni prijatelji sadašnji i kumovi da su mahom odavde sa kluba. A veslanje mi je kao sport koji jednom izađe na vodu, to ostaje do kraja života, ja mislim. Iskoristite bi ovu priliku samo da kažem da je Boža i da su Boža i Gule napravili ovaj sistem koji Bože na prvo mesto, napravili ovaj sistem koji funkcioniše ovako i koji je kasnije pravio rezultate. A još jedan čovek koji je tu izuzetno važan pomenuti ga, koji je on Boži i Guleto napravio uslove ovakve kakve mi imamo ovde u klubu, to je Dobrivoj Marković. 95. godine jednostavno došao sam tu, nije bilo trenera, popričao sam sa Božom i Guletom, rekli su mi dođi, probaj. Probao i ostao, evo, do dan danas. To je na kraju. Mi provedemo ovde u nekom dobu njihovog života. Oni više vremena provedu sa mnom nego kući sa svojim roditeljima. I tu se onda stvaraju te neke neraskidive veze, kako između trenera i sportista, tako i između njih kao veslača. Ako se osvrnem opet na ovu istoriju, svi ovi veslači o kojima smo pričali malo pre i onaj ko se duže zadržao, ja mogu da tvrdim da su to na prvom mestu sve dobri ljudi. Samo prijatno i evo što kažete možda da sam možda ponosan što sam član ovog kluba uopšte i što sam deo jedne ovakve ekipe. Moj stari brat je bio tu na klubu, onda sam pored njega nekako počeo to, zavoleo, onda su došli drugari i onda su drugarima smo jednostavno napravili to drugarstvo, naravno i dan danas traje. Znači, cela ekipa koja je bila uglavnom tad, svi smo i dalje tu, neki su u Smederevu, neki su van, vezani su mnogi, vezani za veslanje i to je ono što ušlo u krv, jednostavno nikad neće ni izaći. Mi smo tu deo Dunava, deo toga, deo tog sporta, jednostavno mnogo dugujemo veslanju i veslanje je napravilo neke ljude od nas u svakom smislu. Bilo je lepo, ja kažem, 80. godina, dosta putovanja, nekadašnja Jugoslavija, država, Savezna Republika i onda je to bilo mnogo drugačije i takmičenja, mnogo više klubova, mnogo više konkurencije u jednoj državi. Bili smo tu od ujutru, leti pogotovo, dođemo ujutru, nekad ostanemo tu, doručkujemo, imamo drugi trening, odemo kući, treći trening popodne. Znači, to je bio, kažem, neki život na Dunavu, na veslačkom klubu. Neko je ostao, neko je prekinuo da trenira, krenulo se neka ozbiljnija takmičenja, svetska prvenstva, bilo je tu rezultata dobrih. Posle toga, naravno, kako ide kod nas vojska, nakon vojske fakultet, nastavak bavljenja sportom, onda ulazimo u one 90. godine kad je to iziskivalo dosta veliku
veliko odricanje, muke, vize, odlasci negde. Bilo je tu i čekanje između treninga u Beogradu, čekanje ispred ambasada, pa do zadnjeg trenutka saznamo da ne idemo na takmičenje. I onda to bio je baš ovako težak period za bavljenje sportom. Ali tad smo ostvarivali neke rezultate i što je velika draž da u to vreme, znači teškog bavljenja, svih tih nedaća, mi ostvarimo neki rezultat koji je jednostavno davao neku novu snagu. Veslanje kao veslanje je jedan od najstarijih sportova u Srbiji. Veliki rad uložen u to da opstane klub, da se ne promeni. A Veslački klub Smederevo, ja sam i to uvek spominjem i kad god sam u Beogradu, ja to nikad ne izbjegnem da kažem ok, ja jesam tu sam, ali Smederevo je moj grad. Pa veslanje je isto kao od sportova, to je jedan timski sport. I svako ko gleda sa strane takmičenje ili ko gleda trening veslača gde vidi 4 momka ili 4 devojke koji vesle, on ne vidi 4 osobe, on vidi jednu osobu. Jer oni svi su u tom čamcu jedna osoba i svi funkcionišu kao jedno. Da li je to dvojac, pa njih dvoje, ili četverac, ili osmerac, ali to je jedna osoba. Svi dišu kao jedan, svi se kreću kao jedan i svi razmišljaju kao jedan. I jedino na taj način mogu da ostvare uspeh. 95. godina. Kako? Ja i Saša Ilić smo u dvojcu sa kormilarom Draganom Grujićem. Posle 1-2 godine uspešnih priprema i uspešnih takmičenja izborili ulaz u reprezentaciju i izborili nastup na svetskom prvenstvu u Brandenburgu. Ta godina nam ostaje u sećanju kao vrlo uspešna godina. Imali smo puno pobjeda i u zemlji i u inostranstvu. Međutim, kada smo otišli na svetsko prvenstvo, platili smo danak svom neiskustvu, zato što na svetsko prvenstvo koje je u avgustu otišli smo sa rezultatom otprilike kakav smo imali negde na početku sezone u aprilu. Tako da smo otišli na svetsko prvenstvo nadajući se medalji, a vratili smo se kao 8. Sport je nešto što je jako potrebno u sazrevanju svakog mladog čoveka. To je odličan simulator života. Znači, nemate bolju simulaciju realnog života od sporta. Nauči vas da morate da pružite maksimum u određenom trenutku, znači ne nedelju dana kasnije ili mesec dana kasnije, nego baš tog trenutka kad se očekuje od vas, da morate da izvučete u tom trenutku ne maksimum, nego 120% od toga koliko vredite, da morate da razmišljate i kad vas celo telo boli, i kad nemate vazduha, i kad ste umorni, i kad ste žedni, i kada gubite svest polako, da morate i tada da razmišljate i da dajete maksimum od sebe. Znači, ovaj grad, ne znam da li je svestan koliko je to velika vrednost i koliko je to veliki brend koji on posjeduje. Neko ko provede toliko vremena u veslačkom klubu ne može da ne osjeća taj klub kao svoju porodicu. To su uvek dragi uspomene i drago mi je što u klubu imaju razumevanja i neguju tu vezu sa starim veslačima. Vidio sam neke čamce, neki terije mirisao, neka nafta i slučajno došao da pogledam i samim tim kad sam vidio čamac i šta i kako, Ilija Jošić, tadašnji prvi trener VK Smedereva, prišao i pitao me, jel ti se sviđa? Ja sam samo rekao, sviđa mi se. On je rekao, dođi sutra i to je bilo to. Najbitnija lekcija što sam iz toga naučio je koliko uložiš, toliko ti se vrati. Tih dana i tu drugarstvo je malo bilo drugačije na drugačiji nivou nego što je danas. Mislim, nisu imali te mobile, nisu imali ništa, sve je bilo na dogovor, sve je bilo, kako bih rekao,
ja verujem tebi, ti veruješ meni. Ti godina 80-ih, pošto smo imali jednu generaciju pre nas, koja je bila kvalitetna, koja je bila na olimpijskim igrama u Moskvi i to sve. Znači, pokojni Bože Đorđević je bio isto tad na klubu kad sam ja bio. I oni su nama preneli neke postulate i neke, kako bih rekao, osnovne ljudske vrednosti i odnos prema sportu i odnos prema životu uopšte. I mogu da kažem da to nisam našao u Beogradu. Pošto sam veseli sa dvojeca, znači Dragan Grujić, Predrag Petronijević i ja, mi smo bili u Čamcu, ja nisam, ja mislim, 3 godine izašao u grad. Znači, bilo je 9 sati u krevet, pola 10, ustajanje u 5 ujutru, 4, pola 5, trening, ode, škola, kući i to je bilo to. Te 2-3 zime, pamtim, to je bila, mislim, zadnja zima, te 84. 5. kad se Dunav zaledio, da je bilo ono 15-20 cm leda. Znači, a mi u klubu nismo imali ništa i, mislim, stvarno smo morali da uvijamo tegove u krpe da nas ruke ne bi lepile za šipke, ali sad kad retroaktivno gledam na to, nije mi smetalo tad, a sad mi smetilo još manje. I ja znam da sam dao cijelog sebe. To je to. Šta sam dobio? Pa mislim sam dobio jednu životnu školu. I u mojoj porodici veslanje je tradicionalni sport. Moja mama se dugo bavila veslanjem, moj ujak se dugo bavio veslanjem. Jedno vreme, nakon završene karijere, čak bio i predsjednik Veslačkog kluba Smederevo. Od moje 4 dece, samo se najmlađa devojčica bavi veslanjem. Neko je rešio da krene maminim stopama. Nekako spontano se oformio taj ženski četverac i mi smo 2-3 godine, boga mi 4, veslali četverac. Pa sad u početku četverac school, kasnije četverac bez kormilara i bili smo prilično uspešni u tome. Četverac nam se nažalost raspao. Ostale smo ja i Jelena Jovanović, sada Zdjelar, čija ćerka sada vesla. Moram da spomenem i ostale 2 veslačice, to su Aleksandra Marković, moja sestra Sada Manić i Maja Grujić. Kada nam se raspao četverac, ja i Jelena smo na našu veliku radost i želju koja nam se ostvarila prešli da veslamo dvojac bez kormilara, koji je smatran tada, možda i sada, najtežom ženskom disciplinom. Mislim da nema razlike konkretno u veslanju između dečaka i devojčica i muškaraca i žena kasnije. Ako neko ima žarku želju da se nečim bavi, on će se time baviti bez obzira što je neki sport po znacima navoda muški. Ja i Jelena smo vrlo uspešno plivale u tim muškim vodama, po znacima navoda, opet kažem. Te 90. godine smo bile dvostruke prvakinje Jugoslavije, napominjem Jugoslavije, u dvojicu bez kormilara. Kad kažem dvostruke, znači i za juniorke i za seniorke. Te godine državno prvenstvo bilo recimo na Bledu. To su neke uspomene koje ne zaboravim. Veslački klub Smederevo je bio i ostao dosledan tome da veslanjem ne mogu da se bave loši đaci, jer nešto mora da trpi, bolje da to ne bude škola. Veslanje od dece pravi ljude i posle 30 godina mi smo i dalje ne prijatelji, mi smo drugari kao što smo bili i u ono vreme. I dalje se družimo. Volela bih da mi se desilo nešto što mi se nikad nije desilo. Sad ne znam da li bi time trebalo da budem ponosna ili ne. Ja se nikad nisam prevrnula. Tako da mi je žao sad iz ove perspektive što ja nemam to iskustvo. Moja ćerka Anđelija se prevrnula u skifu prošle godine, nekako u rano proleće. Možda čak i u ovo vreme nekako. I onda kad me je zvala da mi kaže da se prevrnula, ja sam rekla bravo, bravo, doživjela si nešto što ja nikad nisam. Također je doživjela još nešto što ja nisam, a to je da vesla osmerac
To je moja neostvarena želja. Nikad na klubu nije bilo 8 devojaka. 100 godina tradicije, svetska prvenstva, olimpijske igre. Mi smo imali učesnike na olimpijadama i na svetskim prvenstvima. Ja mislim da to ne mogu da tvrdim, ali ako postoji klub u Smederevu da ima to što ima veslački klub, onda ih možda na prste možemo izbrojati, a može ih i ne. Prvo sam ponosna jako što sam uopšte deo i filma i ove cele priče. Drugo, vidim da su i moje deca ponosna na mamu i uopšte što sam se bavila veslanjem i što, opet kažem, sam deo ove priče. Ja imam kod kuće ovakav jedan skroman stakleni deo gde čuvam svoje pehare i medalje i vidim da im je to jako interesantno. Jedan vek trajanja bilo čega je, to je nešto nevjerovatno. Mi toga nismo svesni. Grad Smederevo i naši sugrađani, osim onih koji su na neki način vezani za klub, nemaju blagu predstavu o važnosti toga. Pa u svojoj trenerskoj karijeri ja sam 22 godine bio na mestu selektora juniorske reprezentacije i tu sam verovatno negde možda među rekorderima. Sa juniorskom reprezentacijom Srbije imam 15-ak medalja, ja koliko se sećam. Od toga 5 medalja su osvojili, sam osvojio baš sa veslačima Smedereva i sa posadama iz Smedereva. Ostalo su bile posade iz drugih klubova ili kombinovane. Naravno, kasnije kao deo selektorske komisije seniorske reprezentacije još nekih 15-ak medalja su osvojili veslači Smedereva. Znači, to je brojka od preko 20 medalja na svetskim evropskim prvenstvima veslača Smedereva u tom periodu. Možda bi tu trebalo kao najvažnije rezultate podvući učešća na olimpijskim igrama. To su Sidnej 2000. i Atina 2004. U Sidneju je četverac u kome je Veslo Ranković bio 8. na olimpijskim igrama. U Atini je 2004. Nedeljković bio 7. u četvercu. Znači, to su ekipe posade koje sam ja trenirao direktno na olimpijskim igrama. Na svetskim prvenstvima smo imali dosta medalja, ali su možda ta prva juniorska sa Rankovićem i Vujanićem u Double Schoolu je meni nekako sam najemotivnije vezan za nju. A naravno i ova koja je poslednja velika medalja, to je 2014. godine, su Savić i Bogičević bili prvaci Evrope u Beogradu. To je isto jedna, onako da kažem, velika i značajna medalja. I ono sve između, naravno, u prilog tome koliko su rezultati dobri je činjenica da smo mi u tom periodu imali 6 nosilaca nacionalnog priznanja iz Smedereva. Tako da među tim momcima su naravno Nedeljković, zatim Savić, Bogičević, Nešić koji je jedan veliki sportista koji nas je nažalost prerano napustio i koji je bio ovde odrastao na klubu od kadetskih do seniorskih dana kad je uzeo medalju na evropskom prvenstvu. Selaković koji je takođe uzeo medalju na evropskom prvenstvu i ja kao trener. Znači 6 ljudi je nosilaca nacionalnog priznanja iz našeg kluba. A ukupno medalja i titula na državnom prvenstvu i na prvenstvu Balkana, ja zaista ne znam da li bi mogao da izbrojim, ali to je veliki, veliki broj. I svi ti momci koji su negde uspeli da se probiju na međunarodnu scenu i tamo naprave rezultat, su ostavili traga, naravno, u istoriji kluba. Počne se tako što se dođe, onda se ili zaljubiš ili se ne zaljubiš. Su tu bili treneri koji su bili jako ozbiljni. Bože Đorđević, Josip Kolar, Dejan Guslov, ko
izabere veslanje, njega ulica sigurno neće da vaspitava. Za tih 100 godina je mnogo generacija prošlo. Znači, dosta ljudi je prošlo i uglavnom su to ljudi koji su umeli da kažu da hoće nešto u životu. Znaš, te navike koje ti ovde zadobiješ na ovoj muci, ti posle lakše savladavaš neke teškoće. A imaš i želju uvek da se baviš nekim sportom. Nećeš baš tako da završiš na ulici bez veze. I ako završiš jedno vreme, vratit ćeš se. Ne može, ovo je najjače. Najjače za jednog čoveka je najjače kad se bavi sportom. Ljudi su otišli, pozavršavali fakultete, vraćali se. Niko nije ovde otišao zauvek. Niko nije otišao ovog kluba zauvek. Zato je ovaj klub bitan u ovom gradu. Zato što će ljudi ovde da se bolje vaspitavaju. Mi imamo ovde i evropske prvake i učesnike na olimpijskim igrama i juniorske medalje i najbolje vreme na stazama koje mi računamo ovde u malom krugu za koje se zna da nešto vretom ne znaju. Ne zna neko šta znači istršati zapis za 24 minuta, to ne zna. Ali znamo mi ovde. Tako da taj klub ima svoju poentu u ovom gradu. Prvo, mnogo pametniji od nas su ga napravili i osnovili. Pod broj 1. Tako da mi, ako ništa drugo, trebamo da održimo tu tradiciju da taj klub postoji. 1991. kada sam došao u Smederevo iz Splita preko Ervenika i jednostavno pitao rođaka koji je poznati, koji je uspešan, koji je ozbiljan sport, koji je onako smederevski sport i on je odmah preporučio veslanje. Tako da sam došao na klub bez da sam pre toga išta znao o veslanju, niti znao bilo koga ko se veslanjem bavio. Ali vrlo brzo sam ga zavoleo i ostao tu na neki način do danas. Veslanje u mom slučaju izuzetno uticalo na moj život jer mi je omogućilo da ostvarim nešto što sam želeo, da dođem u Ameriku, da ovde studiram i nastavim dalje život. Ali mislim da je važnije od toga i da je najvažnija stvar i najvažniji stav koji mi je veslanje izuzetno pomoglo da formiram je taj jedan stav da sve može. Kroz veslanje sam video prvi put kao osoba da su velike stvari, pobede na svetskim prvenstvima i slično, sve velike stvari u životu, da su teške da se ostvare, ali ostvarive. Da može, da sve može ukoliko se dovoljno vremena i truda stavi u to, može sve. Kad razmislim šta je to malo veće od individue, čemu bi ja rekao da pripadam i da sam ponosan da pripadam. Prva stvar koja mi pada na pamet je Veslački klub Smederevo. Tako mislim da je to najbolji način da kažem da je izuzetna čast, da sam izuzetno ponosan i da sam izuzetno srećan što sam imao priliku da postanem i ja mali delić nečega što je sada već 100-godišnja istorija. Mogu slobodno reći da je najzaslužniji za početak moje karijere Dejan Guslov, koji je kasnije bio i moj trener u, da kažem, juniorskim i seniorskim selekcijama. To je znači bilo negde otprilike, koliko se ja dobro sećam, negde kraj novembra 1994. godine. U nekim dokumentima i papirima, što se kaže, da sam najuspešniji veslač Veslačkog Smederevo u ovih 100 godina, ja bih, opet da se ispravim, ne možda najuspešniji i najbolji, imajući u vidu rezultate drugih veslača Veslačkog kluba Smederevo, ali svakako najtrofejniji kad se sagleda taj bilans medalja osvojenih na svetskim i evropskim prvenstvima, jer opet, kažem, to je ukupno u mojoj karijeri osvojeno 6 medalja na svetskim i evropskim prvenstvima i postoji tu jedna činjenica, to je da sam, slobodno mogu da budem malo neskroman i da kažem da sam jedini veslač Veslačkog kluba Smederevo koji je osvojio medalje na juniorskom svetskom prvenstvu,
seniorskom B svetskom prvenstvu, znači za seniore do 23 godine i za seniore A, znači evropske i svetsku medalju. Što se tiče samog učešća na olimpijskim igrama, koje bi ja svakako napomenuo, ne bih želeo da to isto izostavim, a to je i to, ajde da kažemo, sad kad gledam iz ove perspektive, sasvim solidno 7. mesto na olimpijskim igrama, što je opet takođe najbolji plasman na olimpijskim igrama veslača Veslačkog kluba Smederevo. Najbolji, da kažem, je to plasman, ali opet bi, pored tog plasmana svog i učešća na olimpijskim igrama, napomenuo takođe i olimpijske igre 2000 u Sidneju, gde je naš takođe proslavljeni veslač Boban Ranković osvojio 8. mesto. Tako da, hoću reći da generalno su to neka dva naša najbolje rezultata na olimpijskim igrama i, nažalost, evo, do danas dan nijedan veslač Veslačkog kluba Smederevo nije se našao na toj najvećoj smotri sportista. Najveće uzdanice za tako neko ostvarenje su svakako bili Dušan Bogićević i Veselin Savić, koji su 2014. godine osvojili evropsko zlato. Takođe, drugi veslač za koga se, eto, stvarno smo svi očekivali da će uspeti u nekoj ekipi da izbori normu do sada, je bio Aleksandar Filipović, koji, nažalost, više ne trenira. Takođe, eto, izdvojio bih još jednog veslača koji nas je prerano napustio, to je Nemanja Nešić, koji je, eto, da kažemo, igrom slučaja kada sam ja prestao, on je, tako da kažem, uskočio u disciplinu koju smo mi 2004. veslali na olimpijskim igrama sa još dvojicom veslača s kojima sam ja veslao i plus još jedan, da kažemo, novi partner sa njima i oni su, eto, da kažemo, osvojili neke 2 medalje na evropskom prvenstvu, na evropskim prvenstvima i svakako da su bili jedni od kandidata za olimpijske igre 2012. u Londonu, međutim, eto, nije im se posrećilo. I hoću reći da bih voleo da klub u narednom periodu ostvari što bolje rezultate, mnogo bolje nego prethodnih godina. Pre svega, znači, mislim na veći broj reprezentativaca, veći broj medalja sa velikih takmičenja, pre svega sa svetskih i evropskih prvenstava. Dobro, Balkanijade i državna prvenstva su se, eto, nekad podrazumevala, sada je taj malo trend drugačiji, ali, eto, volio bih stvarno da vidim nekog od veslača na sledećim olimpijskim igrama ili u skorije vreme da osvoji neku medalju na svetskom i evropskom prvenstvu. Meni je veslački klub druga kuća. Ja sam odrastao na veslačkom klubu, kako u prostorima kluba, tako na košarkaškim terenima i tom delu. Moj otac Dragoljub Paunović je takođe bio veslač i 98. godine, moja prva godina takmičarska, i od tad, da kažemo, to je bila neka prekretnica gde sam ja malo krenuo zbiljnije da treniram nakon toga i onda su se nadovezali rezultati i cela moja veslačka karijera je kulminirala 2002. godine. Tada sam postigao najveći uspeh. Postao sam vice šampion sveta za juniore u dvojicu sa kormilarom. Onako godina koja mi je ostala u najljepšem sećanju što se tiče veslanja je bila 99. godina. To je bila neka prekretnica jer bila je ovako teška godina za nas, za srpski narod i meni je veslanje tada bilo neki, da kažem, životni kompas. Ja sam trenirao ujutru i uveče, nisam razmišljao o drugim stvarima dok sam bio na vodi. Jednostavno, to je bilo mnogo druženja, mnogo teških treninga, jedna onako čudna, haotična godina i ostala je, sećam se, trenirao sam za vreme vazdušne opasnosti, trenirao sam kod komšije, komšija mi je bio trener, Saša Smiljanić, trenirao sam kod njega u sobi, u jednoj sobi, tu je on donao ergometar, ja sam tu veslao, kad je bilo bezbedno da se ide na vodu, mi smo trenirali u čamcima na vodi, tako da onako jedna godina za pamćenje. Mi smo tu 100 godina i
jedan smo veliki deo grada, da kažem institucija. Tamo su ljudi koji znaju šta rade i mogu od vas da naprave ljude, sportiste, profesionalce, amatere, kako god, ali mislim da bi svaki Smederevac trebao bar jedno vreme da provede na veslačkom klubu. Moj otac je bio u veslanju, voleo je veslanje i bio je član veslačkog kluba, tako da smo i brat i ja od malih nogu pratili i trke i trčkarali ovde po klubu. Tako da suštinski, od kad znam za sebe, znam i za veslački klub Smederevo. Prve trke koje sam krenuo jesu 99. godine. Mislim, tada je došla moja pionirska godina najzad, posle 15 godina boravka na klubu. Međutim, krenulo je i bombardovanje tada i onda smo te prve neke, prvi deo te godine proveli, jeste da nije bilo škole, ali smo proveli družeći se po kućama tamo trenirajući. Do kada se, hvala Bogu, završilo bombardovanje i krenula sezona, počeli polako da idemo i na takmičenja. Profesionalno, trkački od 98. do 2008. godine. Znači punih 10 godina od pionirskih kadetskih dana i zahvatio sam na kraju poslednje 2-3 godine seniorskog veslanja. Prva i osnovna stvar koju bih izdvorio jeste prijateljstvo koje sam stekao u klubu. Prvo u klubu, a onda posle u svetu veslanja, što u državi, što u inostranstvu. Mislim, ti ljudi koje sam upoznao, s kojima sam trenirao i družili se i prošli sve to, su i dan danas neaktuelni, nego mi oni ispunjavaju život i s njima i dalje, mislim, ulepšavaju život, kako se to kaže. Da ću se baviti trenerskim poslom nije bio ni neki plan skriveni, ni bilo šta. Znači, to je došlo tako što sam 2020, kada je krenula epidemija COVID-a, vratio se iz Beograda u Smederevo i onda sam uhvatio sebe kako bilo koje svoje slobodno vreme ja provodim ovde. Gledam treninge, pratim, idem na regate i tako dalje, pomažem šta treba. Pred kraj te godine, početkom 2021. Došlo do toga da je potrebna pomoć u trenerskom smislu i ispostavilo se da mogu da organizujem svoje vreme i što se tiče drugog posla i što se tiče trenerskog posla, tako da sam, eto, to je bio način kako sam ja ušao polako u te početne trenerske vode. Ono što mogu da vam kažem, to je da ljudi koji su imali kontakta sa veslanjem, koji su nekada trenirali, koji su prošli kroz sve to, neretko govore o tome kako im je veslanje donelo, odnosno izgradilo ih kao ljude i dalo im karakteristike da uspeju u životu ono što su ostvarili. Da imam osjećaj snažne pripadnosti i zadovoljstva što sam deo celog tog duha veslačkog sveta i svaka pozitivna kritika ili pozitivna pominjanje veslačkog kluba izaziva zadovoljstvo. Suštinski ne znam šta budućnost tačno nosi, ali ono što sigurno imam želju to je da narednih 10-15 godina, kada budemo analizirali i vraćali se unazad, sa isto ponosa i zadovoljstva posmatramo kao što mi sada evociramo uspomene iz proteklih godina. Kako sam seo u čamac, kako sam te neke prve zavesle napravio, tako sam se zaljubio u sport i evo, 23 godine kasnije i dan danas imam isti žar, istu pasiju prema sportu. Preko sportskih rezultata sam dobio sportsku stipendiju da studiram u Americi, gde sam evo i dan danas, posle 15 godina. Sportski rezultati koje sam imao u Smederevu, u Srbiji, preporučili su me trenerima ovde. Gotovo 2/3 svog života sam ovom sportu posvetio. Sada radim kao trener. Trudim se da tu strast i ljubav prema ovom sportu prenesem dalje na nove neke generacije.
uvek smo se trudili da kroz dobar rad, predan rad, da ostvarimo svoje uspehe, tako da iza svih ovih uspeha su sati i sati treniranja. Da kažem, dobra stvar je što smo svi dalje drugari, znači nije to što smo rastaljeni, što ja živim u Americi, ne znači da se ne čujem sa društvom sa kojim sam veslao, tako da to su, da kažem, pored ovih fizičkih nagrada, ta drugarstva koje su za ceo život, mislim da je to čak i bitnije od ovih materijalnih nagrada. Pa ja nekako gledam na veslanje to ili se baviš veslanjem ili ne. Mislim da tu ne postoji nešto između, sad ću kao malo da odem da veslam, nego čovjek baš mora da bude zaluđenik, da kažem, za to i da prihvati sad taj rad i trud i, da kažem, bol. Mislim, izaziva dosta boli, jer je dosta naporno, tako da mora čovjek da to prihvati kao neku realnost i deo veslanja, što je ujedno i lepo. Neka timska dinamika, timska atmosfera, to je definitivno nešto što me i privuklo ovde od pre svega trenera i njihove enormne podrške koje su davali svima nam besebično, do podrške koju sam imao od veslača, da kažem, saigrača. To je definitivno bilo nešto što me i zadržalo ovde, cela ta neka, da kažem, zajednica. Veslanje jeste timski sport i zahteva dosta podrške, tako da sva ta putovanja i prolazak u stvari kroz ceo taj proces sa njima je bilo mnogo lakše i mnogo zanimljivije, jer stvarno zahteva dosta podrške. Zajednicu, to jest vezu između nas, to je upravo nešto što ostaje za ceo život i to je nešto meni najvrednije, jer kad god se vidimo uvek se vratimo nekim tim lepim trenucima i kao da se ništa nije promenilo, prošle su godine. I ta veza koja ostaje između nas veslača je definitivno trajna i to je nešto, neprocenjivo. Veslanje je otvorilo mnogo vrata za mene. Veslanje je izgradilo i moj karakter i dalo mi mnogo toga u životu, od prijatelja do studiranja u Americi, što je posle otvaralo neka nova vrata, tako da mislim da to jeste razlog zašto se ja opet i vraćam veslanju, jer nekako je prirodno. Jedan od ključnih perioda mog rasta i razvoja jeste ovaj klub, veslački klub Smederevo, koji je mnogi generacije iznedrio, pa sam se tu našao i ja. Počeo sam još kao mali dečak da dolazim ovde, nisam ni znao šta je u stvari veslanje, a uz stariju braću sam se motao, trčao, trčkarao i smetao uglavnom svima koji su nešto radili, ali sam usvojio te neke postulate još kao mali, gde sam posle nastavio da se i takmičarski bavim u tim mlađim kategorijama. Možda kažem specifična karijera, zašto sam imao neku veliku pauzu, da sam se relativno brzo vratio i da sam posle počeo da pratim reprezentativni tim i to u narednih posle 10 godina. U stvari, na neki nagovor, pored moje te neke želje, ali i veliki nagovor mog kuma nezvanično, okumili smo se, nismo zvanično, Jovana Jovanovića sa kojim sam veslao, on me je jedan od faktora koji me naveo da se vratim. Posle 4 meseca treniranja smo krenuli u taj neki reprezentativni program i otišli na neku izbornu trku, a on posle 2 doze hemoterapija kaže ja hoću da budem svetski prvak te godine. Na kraju je stvarno tako i bilo. Eto, u julu te 2011. godine, posle njegovih 4 meseca oporavka, a mojih 6 meseci treniranja, 7 postajemo svetski prvaci za mlađe seniore u četvercu sa kormilarom u Amsterdamu, gde smo i postavili svetski rekord. Moja kruna karijere, gde sam bio evropski prvak 2014. godine sa kolegom isto iz Smedereva, Dušanom Bogičevićem, gde smo takođe postavili evropski rekord.
I narednih godina smo još osvajali dosta medalja sa svetskih kupova. Bili kandidati za olimpijske igre, nažalost nismo otišli ni 2016. ni 2020. to je 2021. U Tokiju. I tu se moja neka priča završava što se sporta tiče. Kada kažem Veslački klub Smederevo, uopšte ne pada mi prvo na pamet neki uspeh i neka karijera svoja, već prijateljstvo koje sam ovde stekao za ceo život. Odmah sam se zaljubio u celu tu atmosferu na klubu, gledajući ljude kako treniraju, kako rade zajedno, kako se takmiče. Odmah na prvu loptu sam se baš zaljubio u sport i nakon toga nije trebalo mnogo vremena da se skroz upustim u tu avanturu. Ja sam se aktivno bavio vesanjem od 2005. do 2016. godine i sad sa ove distance mislim da sam malo prerano i prestao, ali spletom okolnosti završio sam u Americi, tamo su se otvorile neke prilike i ja sam doneo odluku da ostanem tamo. Ono što ja pamtim, i sad će to malo zvučiti poetično, to su izlasci, zalasci sunca, neki mali trenuci sa najboljim prijateljima na vodi, neki dani kada je voda mirna i mi smo tamo negde daleko od kluba i veslamo, uživamo. To druženje po regatama i taj osjećaj pripadnosti jednoj nečemu većem od sebe samog, to je to što ja pamtim. Svaki put kada pomislim na vesanje i na Veslački klub Smederevo, mislim da je ključna reč je familija i tako to me asocira na veslanje. 16 zlatnih medalja sa državnog prvenstva, 2 puta svetsko prvenstvo, svetski rekord, u Americi isto državno prvenstvo Amerike, kraljevska regata u Londonu i sada, pošto trebam da radim kao trener, isto zlato sa svetskog prvenstva za juniore. To su te neke najbitnije nagrade koje sam ja osvojio. 2012. otišao na jedan od najboljih univerziteta na svetu, Berkeley u Kaliforniji, i tamo sam završio školu i bio kapiten tima i ostao u tom sportu. Bavio sam se nekim drugim stvarima, ali sam se na kraju vratio opet veslanju i trenerskom poslu. I trenutno radim kao trener u jednom juniorskom klubu u Oaklandu i radim kao pomoćni trener na univerzitetu Berkeley. I da se pohvalim, radim kao trener juniora američke reprezentacije. Čitav vek veslanja u Smederevu i Veslačkog kluba Smederevo. I da budem iskren, nisam baš ni skroz svestan koliko je to velika stvar. Ali kada malo dublje razmislim o svemu tome, stvarno sam preponosan na činjenicu da sam deo ovog kluba, da sam deo ove familije i da mogu sebe da nazovem veslačem Veslačkog kluba Smederevo. Jer sve te ljude koje sam ja upoznao, i starije veslače i mlađe, nekako kad se vidimo prepoznao se. Tako da mnogo sam ponosan na ceo klub, na rukovodstvo, na grad i nadam se da ćemo iza 100 godina opet ne mi da pričamo, ali da će neki novi klinci da pričaju o tome. I to je tako krenulo, nikad više posle toga nisam prestao. Tako da to je počelo te 2006. negde. Meni je prijala cela
društvo koje je bilo tu, treniranje, jeste bilo naporno, ali nije bilo to u tom trenutku previše naporno. Sviđalo mi se što sam na otvorenom, što nekako je sve to bilo novo za mene i u stvari najviše od svega toga mi se sviđalo što svaki put kad odem na takmičenje, svaki put se vratim sa medaljom. Nikad nije bilo, čak se dešavalo se takmičenje da se vraćaju sa 2-3. Posle toga su krenula putovanja, takmičenja, pa mi je bilo zbog tog nekog takmičenja sa inostranim ljudima u inostranstvu, sve to, pa cela ta priča o svetskom prvenstvu. Meni je to bilo nekako dostupno jer sam bio mnogo, tada u tom trenutku kao mlađi sam bio dosta bolji od svojih vršnjaka i onda se meni je to bilo ono logično da ostanem tu gde jesam. Tu sam i ostao 17 godina. Najviše pamtim ta neka državna prvenstva zato što uvek smo imali više disciplina. Ja sam znao nekada veslam i skif, i dubol, i četverac kul, i osmerac. To je 4 trke u 2 dana. Mislim, to je onako dosta. Mogao sam nekada veslam, pošto su kod nas podeljeni, prvi dan su kadeti, drugi dan su juniori. Mogao sam da veslam i za kadete i za juniore. Ne znam šta mi je tačno donelo, samo znam da sam zbog veslanja postao bolji čovek, da sam drugačiji možda od onoga što bih bio. Kako sam možda krenuo, kojim sam putem krenuo tada. Ja se često setim Nemanje, pošto opet Nemanja kao Nemanja, ja sam bio dete kad je on trenirao, dosta svi smo se ugledali na Nemanju i svi smo gledali Nemanju i pratili smo Goksija. To je to. Jedino što sam ja sam počeo da treniram malo pre nego da Boža premine, tako da mi je to jedna onako, to mi je krivo što njega nikad nisam upoznao, jer svako ko je pričao nešto o njemu, svi su imali neku pozitivnu stvar da kažu, nikad niko nije rekao ništa loše. I nakon prvog veslanja na Dunavu ostao sam narednih 12 godina u klubu. Najviše pamtim drugare koje sam upoznao od prvih dana veslanja, sa kojima sam i dan danas ostao i prijatelji i sa nekima čak i najbolji drug dan danas. A kao druga stvar izdvojio bih naravno taj osjećaj kada prođete kroz cilj i osvojite medalju, mislim da je neopisiv. Mislim da, kao što ste napomenuli, nisam ja tu bitan kao pojedinka. Mislim da je tu postao mnogo veći krug ljudi zahvaljujući tim trenerima i porodici mojoj i drugarima, svima koji možda nisu napravili neki rezultat zvučniji, ali su imali neku svoju njihovu ulogu na tom putu na kome sam ja osvojio neko od tih bitnijih medalja, tako da koliko je to bio moj doprinos i moja zasluga, toliko su imali oni uticaja na sve to. Budi se nostalgija, naravno, želja za ponovnim veslanjem. Naravno, svestan sam da taj izlazak na vodu po ovako lepom danu je samo jedna strana medalje. Druga strana medalje je ono što mnogi ljudi ne vide kada se neka medalja osvoji, a to je zapravo mnogo odricanja, mnogo propuštenih i porodičnih događaja i školskih dana, mnogo provedenih zimskih dana u sali za ergometrom. I to je onako najteži deo zapravo veslanja, a ona lepša strana je zapravo veslanje na vodi. Da mogu da se vratim, probao bih i ponovio bih isto. Ja sam u ovom klubu došao 2010. godine. Tad sam počeo da treniram sa svojim drugarima. I zadržao sam se ovde do 2017. krajem godine. Tad sam prestao svoju veslačku karijeru. Tih 7 godina sam napravio dobre rezultate, kako sam, tako i sa drugarima, kolegama iz kluba i iz drugih klubova takođe. Došao sam i naučio sam i da plivam, i da veslam, i da izrastao u pravog čoveka, ovde što se kaže, veslanje mi izvelo na pravi put. Što se tiče tog nekog vaspitanja, ovde je jedna kuća, ovo nije čisto klub, sportski klub, ovo je naša kuća gde nas treneri vaspitaju kao i roditelji. Mnogo vremena provodimo na pripremama i na takmičenjima gde svi spavamo u jednoj sobi, jedemo iz istog tanjera, što se kaže. Tako da to retko gde jedino
u vojsci i u sportu ima toga. Pa iskreno osjećam se ponosno, nisam očekivao ovo, jer, baš što ste rekli, mi se našlo tu između njih ko zna koliko. Osjećam se jako ponosno i jako srećno. Ja se inače mnogo ponosim što sam deo ove ekipe, što sam bio veslač, što sam ostvario uspehe i svaki put kad pričam, meni se plače, kao i sad. Tako da mnogo volim ovaj sport i mnogo mi je drago što sam deo ove ekipe. Ponosan sam pre svega na svakog od tih momaka sa kojima sam radio, koji su trenirali sa mnom i ja sa njima, naravno sad ne znam kako bi to definisao, ali taj ponos na njih i na njihov rezultat koji su oni ostvarili mi je onako glavni utisak. I ono što mi je drugi glavni utisak, to je takođe ponos, ali na jednu drugu sferu, a to je da smo mi uspeli da izađemo u svet. Znači da smo iz Smedereva izašli u svet i tamo počeli da osvajamo medalje i da se o Smederevu pričalo na čitavoj zemaljskoj kugli od Sidneja do ne znam, Afrike i tako dalje. Mi smo u tom periodu uspeli da izađemo u svet i ono što isto tako vrlo važno, uspeli smo da svet dovedemo u Smederevo. Pa lično mislim da je Veslački klub Smederevo zaista jedna prepoznatljiva institucija i tačka u ovom gradu. Čitav ovaj potez na kome se mi nalazimo se zove Veslački klub istorijski, zato što su veslači od uvek predstavljali jedan, da kažem, deo Smedereva koji je prezentovao grad na najbolji mogući način. Kao klub bili prepoznatljivi i uvek smo se dobro kotirali i na nivou Jugoslavije, Srbije, kasnije, naravno u našem regionu. Ja mislim da ne postoji klub koji je uspešniji u čitavom regionu od Veslačkog kluba Smederevo. U svim sportovima, naravno, govorim. Tako da ja mislim da Smederevci imaju puno razloga da budu ponosni i puno pravo da budu ponosni na svoj veslački klub i da je ta institucija nešto što će i u buduće, ja se iskreno nadam, na najbolji način prezentovati grad. Neminovne su i te promene, prilagođavanja i ja mislim da je najvažnije da mi svi budemo svesni činjenice da je Veslački klub deo jedne istorije, da se potrudimo da kao i svi ozbiljni evropski i svetski narodi čuvamo ono što je tradicija, čuvamo ono što ima neku vrednost i rezultatsku i istorijsku i u svakom drugom pogledu pokušamo da svi zajedno pomognemo da ovaj klub nastavi dalje da živi i da mladi u Smederevu ne samo da imaju gde da se bave veslanjem, nego da jednostavno nastave i oni da nastavljaju tradiciju ovog našeg kluba.